4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, Pa ono da kaže. Ajmo tri, možeš. Jedan, stegnu. Dva, još jedan. Ovo je ovo nije. Ovo je dead row. Takmiču se za fitness klub Vladica. Vladica Ivanović, moj personalni trener, me spremio za ovo moje prvo takmičenje. Pozivam vas da dođete u Jagodinu za vikend i sledeći vikend u Domu sindikata da nas podržite i da učestvujete u našem šovu. Hvala puno, ćao!